Velik. Pogotovo ako se nerviraš ako neko nije pedantan. Onda je to već problem baš generalno. Ali mislim, Miljana, ovi što imaju probleme, ne mislim na tebe da znaš. Ne brin. Da će ih rešiti ujutru. Koliko ujutru? Ne cedi lice. Nemoj da cediš lice. Ostaj ožiljci. Imaš mitisere. Da. Nemoj da cediš. Neke čudne, ne mogu ih sisti. Možda nije imali. Ja vedno doma, kome da viče, pa da se budi... Hoćeš nešto da slatko? Ne mogu sad nešto. Slobodno traži, znaš. Biće emisija. Što si tek ušla i znam. Jer svi mi ko smo ušli, znamo kako to ide. Biće emisija, ali samo s nekom drugom temom, jel? Ovo dva ste za da prvali. Zima, što da? Ja znaš kako, hvati me zima, malo bi bilo upaljeni. Hvati me zima, od što se presvučem, bude bukvalno hladno. Da, znam. Znaš, već oko 3 sata, pogotovo ako si danas ceo dan, znaš, nisi se odmarala, ceo dan bio haos. Ja sam svega ne spala. Videla se, odavno. Ana! Šta je? Anči! Kaži! Kako si? Pa pospana jebate. Umorna. Ajmo da se da ovde, znaš, ono, ne spala mesecima. A mala Valentina je piše. Jeste. Gospode Bože. Kako ona je... Znaš da sve nas iritira ovde, da ti kažem. Pa jako je to tačno, stvarno. Pa ja ne znam kako ljudi imaju dojam napolje. Prdnja od života. Malo nam je neprijatno, ne znamo gde ćemo od vas. Da se ne ljudi. Kako misliš? Od koga nas? Oni koji te prate. A to? A ko te prate? Nije, ja sam kod njih došla. Mi stalno sedimo ovde na garnituri, Ivane, ali možeš i ti sa nama da sedneš ako hoćeš. Da, slobodno možeš. Joj, nemam kojima svoj... Da se kadriraš. Da. Kako su se ljudi skompleksirali što si ti ušla? Ne smiješ sedneš na garnituru pored... Šta, treba bežimo žene, ne razumem. I sad ne znaju što... Treba bežimo od žene sad, ne kapiram. Da, i sad oni ne znaju što će od sebe, jer znaju što su pričali ovde, podržavali njegovu prevaru javno, i sad ne znaju, i sad kao ne znaju što će da kažu u stvari. Ivan nije podržavao. Ne Ivan. Nije Ivan, nego pričao za... Da. Ma zna Ana sve koje što radi, ne luda žena. Evo, na primjer, matora. Ne osuđujem, ako je ljubav, podržavam, ne osuđujem. To je prvo Mića pričao. Ja jedva čekam da čujem Miću. Pričao je Mića. Ja sam se svađao sa njim zbog toga. Miljana Popović! A pa nema, da je pozdravila mama, da je pozdravila dete, to ništa niko nije pitao. Nego je pozdravio samo tata Moka, joj. Ali ja mislim da je čestitka osnimljena ranije. I baš da tako konzervativnu porodicu koju u stvari Anđela ima da podrži tako nešto, to mi nije logično. A ona je izjavila da su njeni roditelji nju podržali u seksualnom odnosu oko je to ljubav. Jes, klinac podržava, pa ko ja kad bi ustala i pričala gluposti, aj molim. A pritom je zvezan godišnji njenog otca. Ja ne znam više šta je sa njom. Upravo smo rekli. Upravo smo rekli. Odvrto, zato što kad... Prvo se obuci normalno, ima 17 godina. Neka, ne diraj. Ne mogu, ja je potpalim, ja sam krišak potpalim. Ne mogu, ja tako potpalim svakog. Daj bre, Aleks, uvali se ko čovek bre ovde kod nas. Što on mene komentariše, nemaš pametnje? Stvarno sam budala, što da ne značaju. Da. A, sad će ti povedaš, kad će ti priđe se? Jesi gledala kad je bio na krenu? Naravno da sam gledala i rekla. I prvo što sam rekla, rekla sam da ću da joj zaštiti. Jesi to sad rekla? Kao, šta je kao neko umro, kao sve će da krenu. Oćemo i od tebe ćemo napravo žrtvu. Čula sam sve. Vidit ćemo do kraja i ti ćeš da napravi žrtvu. Da. A šta ti je prišao? Sad da. I? E kao fin? Ne, bro, ne. Nadrkan? Kao, šta je kao si ti? A on je još uvijek sad kao ljut, opasan je. Što si ušla kao? Tu i ovo je. Što neću ući? Pa da, ljudi, tek je počeo realiti. Da. Sad ćemo ga pečemo na ražnju ovako. Ja ne verujem. Kapiraš? For. Ovako. Tako je, ne. Ovako.
Ali prvo lagana vatrica, pa onda idemo u punu. I posle toga rekao da je, šta je rekao za Madonna, vidjeli da je Aleksandra nazvao da je neki njegov nazivni hit. A šta da je Aleksandra rekla da? Vidite, ovo je ubilo, mi si rekla. Ali ga je to skompleksiralo isto. Ja sam kući, tako je bre, idemo bre, više u pičku mač. Znaš ti šta je to bilo? Su juče bila pitanje gledalaca? Da, kako gledu tebe. To nisam gledala. Pitanje gledalaca, sinoć nije bilo ništa. Nekad su, kad su... Pitanje gledalaca. Ali kontaktno gleda. Ne, ne, nema veze to. Nego pitanje gledalaca kad su bila. Kad je on tu skočio? A to sam gledala. Kad je šeta ovdje. Pa to je to bilo. Kad je Mića rekao, a šta bi bilo da je ona htjela da se... Pa eto, nisam i znala da je to pitao. I druga stvar, on kao nešto, kao ne testiraš. Šta ti ima da testiraš bilo šta? Kao nisam htjela da navaljujem. Šta nije to da ne valja, da te da je poljubi? Sigra samo, što ti ima da gledaš da se ona igra s tobom. Vidim, Aleksandar ga ovako grli, a njena faca iza. Umrla. Umrla. Ko želim da nestane, ne želim ovo, ne želim ga ovdje. Pa kako misliš da te da je ona faca? Reku, brate. Šta ću uti, čega ti gledaš? Ne znaju ljudi, sad levi guz na jednu stranu, desni guz na drugu stranu. Na što će da se natakamo sad, razumiješ? Zašto niko nije očekljeni guz? Velika je to ljubav. Ali ti ne znaš kad je on miljen? Velika je to ljubav. Ali Ana ne zna se gledala. Ne, njihova je ljubav prevedna. Da, da, da. Mesec dana, a još ih tako istudira i kaže, ovdje kad si 15 dana, to je kao da si 3 meseca. Znači oni su ovdje 6 meseci u vezi. Šta je ovo, znaš, kad pregodi, oni žure, šta je ovo, znaš, pa kao veri, pa prsten, gdje oni žure? Pa trudnoća. Ma nesigurno budalo. Čemu se tu radi? Anđela je pala u nesvest tamo, bukvalno, legla. A pala ili spala? Spala. Mislim da popila neki lek i... Jadna. Pa šta će ona da radi do kraja, žena? Pa šta je ona mislila? Ja te krenula, pa ona nije još bila ni u ćošku, čovječ. Prvi ćošak. Čošak mora da popila. A ja mislim da će on shvatiti uskoro ko se detetom spava što se budi. A ja mislim da je on to već shvatio. Nešto je on tu iz nekog razloga hteo da to sve požuri, ubrza, znaš, nešto to kao da se on... Ja si čula kad je pričao, ne znam da si ti slušala, kad smo pričali o izolaciji. Mi joj kažem, fazonu, pa kao naš, treba kao nešto što se desi u vanu, kao fazonu da se opravda, kao naš. Ja da lagnem, on bi, Miljana, pa kao da se opravda što je tu, kao naš. Si skontila kada je to pričao? Ne. Moraš da mi je objasni što je teo da kaže. A ne mogu, mi vidiš da... Pričat ćemo sutra. Ajde. I ja, Aleksandar, ne veruješ meni, strašno. Tebi! Tebi! Ali ti izveli Anđelu, jesu? Gde je izveli, jedno je spava. Mene spava, bre. Spava. Gde je spava? U izolaciji? Ne, tu. Hm? Je li on? Da, na krevet, on prošao pored nje, ono nešto se šetkao tu do kreveta. A gde je on? On je pa... Sad izašao napolje. Prišao tu, kaže... Ja njega previdjela nisam. Jer se, kako je rekao, sam ja tebi upratirao? Ti si kao mene nešto uprašila, sam ja tebi nešto pretio, jer sam ja nešto... Jer ako nisam čovječ, uživa, ajde. I on kao što nemoj mi to uživa i kao što, kao koji su to fazoni. To je meni jako isto. Pa vi ima, ja sam ovdje, druže, on me gleda kao da će da skoči. Ja si ga ti iskompleksirala što si rekla ne. Što mu je rekla uživaj? Možda ono od sinoć, šta je ono bilo nešto kao... Ne, nego on rekao da će da dokaže da će to bude smo. Ma prišao je, prvo što ja ti da kažem, tako nešto je rekao. Da, da. Ne sme ništa da mu se kaže. Pa rekla je Ana kad je došla kao šta tebi ono je. Ja znaš da se ja nećem šta sam pričala. Pa znam, od tenzije, od adrenalina. Adrenalin, ti sva šta bi rekla, razumeš? A? Sva šta bi rekla. Razumem, to ti je normalno. Uopšte mi to nije bilo u glavi. Ja sam ovo... Samo sam zapucala za sto. Šta sam ja rekla? Pa rekla si za zubiće i rekla si da... Ti si oprala zubiće, pitala si Anđelu. Da, ti si ušla što je kao došla normalna žena, ja sam normalna što tišina, kao... I onda si tražila njega i kad si ga našla, onda krenula direktno na njih i... Nešto si mu rekla gde si šmekiru ili tako nešto? Ne, dobroveče zvezdane. Aha, aha, a onda? I onda kao...
On kaže dobro večer, on kaže kakav si, ti si njema kakav si šmek. E, da. Što to? Tebe se onda svi plaše. Da. Da njoj... E, da, znam da sam rekla da mi je proružnao, jes? Yes. E, rekla si, da, rekla si ovo. Ovaj, smajke. Ne. Kome pao šećer? Rodni ime. Nekak ime ti fore kao pao mi je šećer. No, da. A ja sam veverica. Ali, kako su ljudi licemerni, za par što torte bi se... Je što je ona odgovarala, neku takvu glupost. Šta je odgovorila ona, nisam čula? Jako neprijatno. Šta je ova pitanja? Ne, neprijatno za trudnoću, kao za test za trudnoću. Kakav kao, test ne bre, kad je Ana pitala za... A ne, za to, a... A ona je onda rekla kao jako neprijatno pitanje. Da, da. Jo, jo. Pa nije neprijatno pitanje, nego ona to radila. Kako možete nju tako da se obraćam? Ona moralna komadica. Možeš da se izvineš? Da, da. Gde ćeš, Zoko? Ja gledam da se ide dobijem patike i da... Idi. Zoko, šta ću da veš? Šta ću da veš? Neće biti emisija, a? Možda i bude potići. Oh, so.